Nastavlja se golgota Juroša Kneževića, 21 godina iz Sombora, optužbe padaju, pritvor ostao. Otac Uroša, mnogi sada već znaju pravda za Uroša i po društvenim mrežama i za sve oni koji nisu iz Sombora i koji su ispratili ovaj događaj koji se, to je slučaj koji se dogodio 3. januara ove godine. Stojan Knežević je sa nama. Stojan, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Poslednji u nizu ročišta na suđenju Urošu Kneževiću, kažu da je ogolio sve manjkavosti optužnice koja postoji, ali da sve to nije bilo dovoljno da Mladić izađe iz pritvora. Žela bih samo da podsjetim naše gledalce na događaj koji se zapravo desio i razlog zašto je Uroš još uvek u pritvoru bez mogućnosti da se brani sa slobode iz kućnog pritvora, a suštinski da nema dovoljno dokaza da bi on u tom pritvoru i bio. Možemo li samo u kratkim crtama da pojasnimo našim gledalcima šta se dogodilo? Sveti preko sina, to je naslovno. I kako smo na kraju došli do toga? Zašto je optužen? Zašto je on sada optužen? Uroš je optužen za 3 člana, za pokušaj ubistva, izazivanje opšte opasnosti i zakon o postojanju oružja i municije. To se desio, slučaj se desio 3. januara, u vreme novogodišnjih praznika. To je jedan bezazan slučaj koji je započeo nekim saobraćajnim prekršajem između Uroša i ta dva momka, koji je završio nakon 30 sekundi, čak i rukovanjem. To je jedan bezazan odlazak u grad. Ja sam ponosan na mog sina Uroša, to je jedno fino i dobro dete, sportista. Evo nosiš majicu s njegovim licom. Jeste, da nosimo svi velik deo grada. Ali kako se taj postupak razvija... Kako je isfabrikovan taj slučaj? Šta se zapravo dogodilo? Odakle njemu oružje i da li on pucao, gde je pucao, na koga i koga je pokušao da ubije, pošto se to njemu stavlja na teret? Oni su se posvađali u toku saobraćaja, gde su ta dva mladića burno reagovala pred dve devojke. Tu je došlo do neke rasprave verbalne, do nekog koškanja, to je trajalo bukvalno 30 sekundi. Ja sam išao na trening u sportsku halu Mostonga, tu sam čekao sina oko 7. On je nešto kasnije, ja sam otišao zbog svojih redovnih obaveza u bokserskom klubu. On je došao u tom momentu, u tom kafiću, on je zatekao ta dva momka i te dve devojke. Posle tog saobraćaja? Posle tog saobraćaja, oni su izašli van. Uroš je imao kod sebe neki vazdušni pištolj, što je pokazao i veštak Belić. Čekaj, to nije pravi pištolj? Ne, to nije pravi pištolj. To je sad i potvrdio i izveštačio. Oni su izašli van, oni njih... teo da uplašu, oni su pobjegli, to je sve. E, sad od tog snapra... I on pucao iz tog vazdušnog pištolja? Da, on je palio, to su kuglice. To su kuglice, to nije pravi pištolj. I taj pištolj je nađen, njegov DNK je nađen. U istom momentu tog opaljenja, tog famoznog hica, gde oni tvrde da je 9 mm, žena diže pare na bankomatu. Što mi taj materijal dobijamo iz Somborskog tužilaštva i angažujem privatnog veštaka koji vidi nelogičnosti, ako je pucao iz pravog pištolja, on mora da ubije tu ženu. A izvinjam se, taj metak zvanično je završio u bankomatu. Dakle, gde je žena stajala u trenutku navodnog pucanja i ona je podizala pare, čula je... Ona je stajala pre pucanja. Mislila da su petarde u pitanju. Tako je, za vreme i posle. Završila transakciju. Otišla, žena živa zdrava. Otišla svoju kući i kraj priče. Dobro. Je kuglica nju pogodila ili banko? Ne, ništa, ništa. Ona je izjavila žena da je čula neki prasak, da li oštećem bankomat, ne, stoju izvršiti transakciju, jesam, ona je vidno dovedena, uplašena na zadnje roštić sa strane policije, sakrivena, dok je sudija pitala, ali treba stolicu, možete da govorite, ona je žena van sebe. A sada, molim vas, pojasnite mi, samo ne zamerite, šta se dešava, odakle je čaura koja je nađena? Čaura nije nikad pronađena. Nikad nije pronađena? Nije pronađen taj pištolj, su oni pričali famozni. Pravi pištolj. Koji opaljuje pravi met. Nema parafinske rukavice. Dva svedoka ključna, braća Cindler, na koja navodno puce, kaže da Uroš na njih nije pucao, da nije pucao, da nisu bili životno ugroženi. To su oni rekli na sudu. I u tužilaštvu i na sudu. Žena diže pare na bankomatu, ne trpću. Ljudi normalno funkcionišu. To jeste bila novogodišnja atmosfera. I oni su tu noć, nisu ni našli to zrno u bankomatu, nek sutra ujutru. A samo lice mjesta nisu obezbedili na adekvatan način kako policija treba da radi. Čekajte, ovo je dakle zločin bez oružija, dakle nema pištolja, nema čaure, nema parafina, nikoga ne tereti, nemamo ništa. A on je 9 meseci u pritvoru. Zašto je on u zatvoru? Pa po moje procene, ja sam stvarno mislio, kad se to desilo, pošto sam ga odveo u policiju to noć, s advokatom se javio, nisu njega saslušali, nisu njemu stavili tu noć dva člana za izazivanje opšte opasnosti, zakon o oružju i municiji, da bi naprosto ujutro dodali pokušaj ubistva. Pokušao bi istao od 5 do 15 godina. A o čemu se tu radi? Jadranka Dedić je stara simpatizerka DS-a,
saradnica Siniše Lazića, Bojana Pajtića. Nije muž je na apelacijom sudu već 20 godina. Mi znamo kako je on otišao. Kao jedan neiskusan sud je otišao već na takvu bitnu poziciju. I sad cijela ta priča bila meni sumnjiva jer niko se tu nije puno uplitao. Čekaj, vi ste kao aktivisti Srpske napredne stranke. Ja sam aktivista SNS-a, veoma aktivan, podržavam predsjednika Vučića. Jesi politiku. Kažen zbog toga? Ne, zašto bi ja bio kažen? Pa mislim da li ste ovime kažnjeni? Ovim jesam kažen. To je čista osveta. To su ljudi... Tako rade raspoređeni ljudi u tužilaštvu. Njih je 70% tužilaštvu iz DS-a. I oni koriste ovaj moment, ovaj nesretnu... Praktično oni su, to bože, nezavisni. Mogu šta hoće. Sudijsko uverenje, tužilaštvo. Mogu da rade šta hoće. I sad više nema glavnog tužilaca. Sad su svi glavni tužilaci. Nema više šefa koji pravi ujutru kolegiju i kaže šta ste vi radili, koji ti predmet. Čekaj, oni ne odgovaraju nikome. Ne, po novo zakonu ne. Sad više nemate jednog glavnog tužilaca i zamenik. Sad je svako glavni tužilac. I ona može da radi šta hoće, naravno može. I to je slobodno sudijsko tužilačko uverenje. Tako je. Ja na pravosudni sistem i konkretno ženu koja vodi ovaj predmet, sudkinju Radmilu Vujin, koja je jedna poštena i časna žena, nemam nijednu zameru. Ne ja, nego niko. To je žena koja je poštena i izuzetno. I meni je drago što je taj predmet došao u njenu ruku, ja tu vidim neko ohrabrenje. A što se tiče Somborskog tužilaštva, ono je poznato kao stari kadar DS-a. Ne, moram samo da vas pitam, samo da vratimo malo unazad. Ako je Uroš imao pištolj koji nije pravi pištolj, da li je pištolj koji je on posjedovao, da li za taj pištolj treba dozvola? Ne. Dakle, o izazivanja nemira u javnosti... Ne može ni to. Može bilo koji pištolj, to može kao i avionu. Ne može ovaj, ovaj ne, ovaj spada pod devu kategoriju. Zašto je uopšte otišao u policiju? Ko je njega prijavio i zašto ste uopšte došli do policije? Mene je supruga zvala da se desilo neko pucanje, da je policija došla da vrši pretres, da traži uroš. Ko je pozvao pije policiju u tom trenutku? To stvarno se ne znam ko je pozvao. Oni su uleteli u kuću, razgovarali sa sobom. Oni su ušli u kuću, napravili pretres. Gdje je tvoj sin tad u tom času? Moj sin u tom momentu došao u halu, isto saznaje preko telefona da ga traže. Naravno, na treningu, ja zovem advokata, čovjek nije bio u Somboru, došao je za neke 20-30 minuta, ja s njim dolazim pred stanicu policije, uvode ga redovno, saslušavaju, ispisuju pritvor 48 sati. Ali postoji samo ta misterija, ukoliko ta dva momka na koje je zvanično on pucao i da kažemo na koga se sada vodi da je pokušaj ubistva, ako oni nisu prijavili, iako nije ova žena za bankomata, iako nema svedoka koji su uopšte rekli da je bila pucnjava prava, na osnovu kog dokaza su pozvali policiju? Pozvala je jedna devojka koja je bila s njima za stolom da čula se vani nešto dešava i puca. I oni su pustili taj telefonski zapis zadnji put. Ali ona je sad bila na suđenju i rekla da ona je zvala, ali ne može sigurno što tvrde da li to bio pucen petard, ona se uplašila. Ona je bila unutar kafića, ne vari. Ona sam događa nije vidjela. Je lista ta dva momka na oko minut se vraćaju i sede u kafić. Pa ako sam ja na vas pucu iz pravog pištolja i vi ste bežali, pa ko se vraća u kafić? Ne vraća se niko. Dakle, i po toj prijavi dolaze na kućnu adresu i traže Uroša. Tako je. I rade pretres. Rade pretres. Šta nalazi? Ništa. Što ga vode u pritvor? Ne vode ni njegov pritvor. Mi sami odlazimo, prijavljamo se da nispad, zato što to se diglo nema viši nivo. Oni su obučeni u pancirima, to je opšta haos u gradu, pucanja u centru. Pa su prve te novine demokratske i nova je... Sutradan odmah. Odmah su oni to plasirali, pomahnitali, voznač pusao na pešake, oni su psovali, oni je teo da stane i vređe. Idiotizam čisto. To se nije desilo. Zato što sam ja, kažem još jedan po aktivista SNS-a, podržavam politiku Aleksandra Vučića. Oni su vidjeli da na ovoj nesreći koja se nažalost desila u Srbiji, gde jedan pomahnita. I vjerojatno će takve nesreće da koriste svuda. Uj, ali to je sramota. Ako će takvi ljudi dolaziti na vlast s takvim nesrećama, onda je to žalost i beda. To su nekvalitetni ljudi. Čekajte, ono što je sada možda i najvažnije od svega, kako je Uroš? Uroš je za vreme pritvora imao jednu operaciju. On je dobro, stvarno sam dobro drži junački, ja sam na njega ponosan. Svestan je gde je, šta je, kakva je situacija, upoznat je u čemu se stvari radi. Mi smo saznali da je cijela priča na tome bila da se Jadranki Dedić niko ne zamera, jer njen muž je upravo se kandidao pre 3 dana za predsjednika Višeg suda u Somboru. Čovjek koji je kadar DS-a, ne voli Srbe, ne voli SNS, srbomrzac, on bi sada bude gospodar života i smrti u Somboru. I uviva strah kroz ovakve procese svim građanima u Somboru. To nikom nije prijatno, njega niko ne voli. On je poznan kao jedan loš sudija i nekvalitetan čovjek i on je supruga. To su stari, kažem, obožavatelji demokratske stranke. Čekajte, a oni odlučuju o sudbini vašeg sina? Pa bukvalno će odlučivati. Ako on sad postane za 2 nedelje predsjednik Višeg suda u Somboru,
a Jadranka je zamenik tužilac, a njihov sin advokat. Mi imamo jedan zatvoren krug u zapadu Bačkom okrugu. Mislim, ne sadite pogrešno, ali nakon sad i ovih vaših nastupa i o tome što jeste javno govorite o njima, šta mislite će se dogoditi? Da li može da proradi taj inat ili je zapravo mora se raditi po papirima? Njihov inat je već proradio. Posle inat ovoga što ti govoriš, što si govorio u novinama, oni će još drastičnije da krenu na tebi. Ali na kako inat može biti jači od dokaza? Neka krenu, nemoj šta. Mi imamo još jedno ročište. Mi imamo opet dva rasključa svedoka koja smo mi identifikovali, koji prolaze pored bankomata. Vidjet ćemo šta će oni reći. Ne znam na osnovu čega. Čekaj, za na osnovu čega drže tvog sina u pritvoru. Da, je li to pravno? Evo, stavite na ponavljanje dela. Stav 3. Znači, sad moj sin će izaći, uzet će pištolj, ja ću opet ići pucati po gradu. Mislim, to je van svake pamet. Ovdje se radi isključivo o osveti i mogućnosti gde pojedini ljudi vide da će možda doći na vlast neko drugi sem SNS, a neće. Evo, Katarina je pre neki dan pucao u Evropi iz vazdušne puške i niko nije uhapšen. A u Luna Parku. I sve sam pogodila. Mariću, to je važno da znate. Sve sam pogodila. Slušajte, njima ne valja. Moram da vas pitam, Stojane, neku važnu stvar sad. Recite. Koliko Uroš može sada ostati zvanično u pritvoru, bez dokaza, bez osude, a da ne može da... Zaprećena je kazna 5 do 15. Oni njega mogu da drže do kraja presude. A mogu da ga puste. Dakle, on zvanično ne sme se brani sa slobode, da ne bi ponovio isto delo, tako. Šta očekujete će se dogoditi? Pa mi imamo ročište 26.10. Tu će biti saslušani veštaci iz CZ-a, bit će ta neka dva svedoka. I mislim da ima još jedan svedok. Ja mislim da će sudija dati onda nakon toga neki određen vremenski period za završne reči, nije to mali predmet. I nadam se će ga pustiti bar na kuću na ulicu, jer ovo sad više nije pritvor, ovo je kazna. Pritvor se koristi da bi se obezbedilo nesmetano suđenje. Kako ste rekli samo da ime tužiteljke koje ste pomenuli... Jadranka Dedić. Jadranka Dedić, muž Milorad Dedić. Želim samo da kažem, pošto mi to uvek... Ne, ne, oni ako imaju nešto da kažu, mogu da se javim. Mi s tim da je naš gost prozvao i rekao imenom i prezimenom, mi naravno uvek se vodimo da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno tako i da želili bismo i da čujemo drugu stranu. Ovo je vaša istina i vaša strana i tužiteljka takođe ili bilo ko ima bilo kakvu informaciju koja nije u skladu sa ovim što je izrečeno ovde u studiju. Naravno smo otvoreni i da sarađujemo i da čujemo komentare i da prosto obe strane budu ispoštovane u potpunosti. Hvala vam što ste došli, što ste podelili svoju, da kažemo, priču i nepravdu na nivou onoga što ne bi trebalo da ima bilo kakav inat veze, bilo kakvi interesi, pravo i pravda za svakoga moraju biti isti. Nevezano za bilo koje podele, kamoli posebno političke, tako da iskreno se nadamo da će uskoro imati nešto konkretno i nešto što je stvarno... Evo sad je operisan. Sad je operisan. Došlo puca slepu creva. Ja se zahvaljujem ovom priliku upravi za rešenje krivičnih sankcija, što su reagovali odmah i opšte govorili što su deci spasili. A da li je to posledica nervne bazira nekog treniranja, loše možda ishrane suve. Ovo se sve radi kontra SNS-a i da Vučić ne bude više na vlasti. To su sitni pojedinci koji novare, ali ne mogu uništiti rad i trud našeg predsjednika. Ovi ste sad u Kini šta je napravio. Hvala vam najlepše, pratimo i dakle pozivamo zaista drugu stranu kogod da se osjeća prozvanim i da ima neku istinu da nam se javi i da se izuočite i da budu tu. Hvala najlepše.